Вас подражаваю, сте нормална жена. Ružno sam rekao, ja sam ružno rekao, jeli? Zabolje me kurac, iskreno, da li sam rekao ružno ili nisam rekao ružno. Ne možete čovjeku. Pa normalno da ne može, kad mi tu odmah ti ćeš se sad, ti njih voliš, pa sad pa ti s njima. Pa ne volim, nego govorim. Ma voliš ih, voliš ih. Ma volim, pa i jest volim, šta sad? Pošle sad me to. Bolesnici. Bolesni. Dobro, kad... Ja se ne sađam od rane zore, nego si ti počela, juče si napušio. Ne. Druže, meni juče bi napušio tatu svoga. Ti mi govoriš koga sam ja napušio. Boli me kurac, iskreno. Ja sam napušio. Prave ljubavi. Gdje je ona? Da, ja smatram da je naša prava ljubav. Šta ja ti ne pričam o našoj ljubavi. Možda je zvučalo i naša, ali... Nije onda... Ja o našoj ne pričam. A tvoji prijatelji su nabrojali da su prave ljubavi, baš te o kojima ti pričaš. E, ti šta radiš? Baš mene interesuje ko je šta nabrojao. Pa ne bi. Evo, baš sam se potresao ko je šta nabrojao. Pa nisam se ja potresao uopšte. Posto ljudi ne zna šta znači ljubav. Šta radiš? Da rodimo četvorke, ovdje neće reći za nas da je ljubav. Pa mogli bi uskoro, tako je krenulo. Četvorke da dobijemo. Možda dođu neke dvojke. Da ti najiskrenije kažem.
pun mi kurac ljubavi u realitiju, iskreno da ti kažem, lažnih ljubavi i cijel život. Pa ti si se zaljubio u realitiju. Ja se zaljubio jednom u životu u realitiju. Pa eto, imaš pravo da tako govorim. Vidim, opstadoše, od 170 parova, tri para ostalo. Pa mene boli kurac za druge parove. A evo i ja se baš i kiram za druge. Ram. Treba mi jedan veliki ram. Znaš onaj sa onim štipom?